Vaša pšenica zaslužuje najbolje i najsigurnije herbicide. Sekator OD upravo to jest. Tri aktivne materije, od koje dve u potpunosti uništavaju najznačajnije korove koji mogu da uguše vašu pšenicu i jedna koja omogućava da neometano raste i štiti je. Ostaje samo da čekate rekordne prinose. Izbor efikasnog i selektivnog herbicida, kao i njegova pravovremena primjena, sačuvat će vaše prinose, a i vaš ponos. Mi predlažemo sekator. Jedan tretman u periodu od trećeg pa do pojave lista zastavičara obezbedit će čistu njivu, a potpuno propadanje korova pod dejstvom herbicida sekator OD vidjet će se za 4 do 6 nedelja. Sekator. Oštro protiv korova.